utakmica, Zaječar dobar tim, na kraju ipak sve bilo onako kako u ostalom, pošteno je bilo, vodili smo celu utakmicu. Pa jeste, mi smo bolje otvorili utakmicu, u početku drugog poluvremena je došlo do određenog pada, da li je to strah ili šta je u pitanju. Važno da je na kraju sve bilo u najboljem redu, prva pobjeda i prva utakmica najteža. U drugom poluvremenu, u stvari kada se lomila utakmica, tvoj tim, da tako kažem, naš tim je odigrao baš kako treba. I Kričak, i Savić, nekoliko i... Ja mislim da je, da, u tome je i stvar, pošto su one igrale timski. Znači, tim je pobedio. Tim je pobedio. Tim je pobedio. Mako, čestitam na prvim bodovima. Hvala. Nadam se da će ih biti. Da će Bog. Da će Bog. Hvala.